Dobro jutro, vi slušate Radio Signal, ja sam Ana. On peva i svira i ništa ga ne nervira. Tako ćemo svi reći kada vidimo uličnog svirača. Koliko vam se samo put desilo da zastanete i po desetak minuta i stojite i gledate kako neko svira? Ali jeste li se zapitali koja je njihova priča? Ako ne znate o čemu pričam, imat ćete prilike danas da odete do podgrađa Petrova Radinske tvrđave, jer je juče počeo festival uličnih svirača. Trajeći do subote, imat ćemo priliku da čujemo razno razne izvođače sa svojim autorskim pesmama. Jedan od njih je sa mnom u studiju, Milan Kosanović. Poštovani slušalci, dobro jutro. On je skoro pobedio i na Takt festivalu ovde u Novom Sadu. Milane, ti ćeš ove godine prvi put nastupati na festivalu uličnih svirača. Upravo tako, dobro ste obavešteni. Večeras u ponoć možete da svratite do tvrđave, gde vas čeka nastup na punktu 1. Milan Kosanović, solo. Solo. Ti si skoro počeo da sviraš gitaru ili to traje već neko duže vreme? Ma traje ceo život, nego od skoro pišem pesme. Pa. Aha, od skoro pišeš pesme. Da. Gde pronalaziš inspiraciju? U kome? Pa kradem, najviše kradem ili kupim, ako već šans. Pa ništa, samom sebi šta ću. Muka. Muka je natjerala, jel da? Znači, u životnim tim nekim situacijama pronalaziš inspiraciju. To je. Dobro. Sviraš gitaru, pevaš, baviš se animacijom, čujem. A, da, privatno je. Poslovno. Dobro. Što želiš da budeš kad porastiš? Nisam još odlučio. Nesam. Nisi. Nesam. Pilot. Pa imaš još vremena da postaneš pilot. Školska godina počinje uskoro, u ponedeljak, i mene je zanimalo, ti sada sviraš gitaru. Šta si svirao u školi? Pa nisam u školi svirao, bilo mi jako sramota, pa sam izbjegavao. Ne, sad stvarno govorim. Stvarno? No da, to kao, onda oni skandiraju, Mila ne, onda je pobignu. Pa ništa, ono, klasika, šta ću. Aha, si bio u horu ili tako nešto? Nisam, i to mi je jako žao. Kada ti se pojavila ta želja da hoćeš da pevaš, da sviraš, da te svi čuju, opet pred publikom, je to malo drugačije? Naravno, no, to je potreba, ja mislim, za komunikaciju, generalno. Ja imam potrebu da komuniciram i to je, ja to tako izražavam, tu potrebu. Da. Pa možda bi to bila neka definicija. Volim da se družim da, i onda i to je jedan deo toga, verovatno. Čujem, imaš i svoju publiku? Ma imam, dvodim ih, to, zato i pobeđujem. Super, ovako, ti pratiš svoje snove, ja bih tako rekla. Šta bi mogao da poručiš školarcima? Završite školu. Pa ne znam, vidiš, završite školu. Da slušaju roditelje i da upišu ono što je... To je jako bitno, da, to je... treba da imaju matricu, model kako bi želeli oni da budu. Znači, da imaš ideju kakav želiš da postaneš i da imaš neke dobre, ono, idole, ajde kažem. Znači, neki ljudi koji te inspirišu da se menjaš. E, da li je to žena, da li je to... Ne znam ko, ali to je dobro. Si ti imao svoje idole kad si bitlinja? Naravno, i dalje. To je neophodno. Super. Reci mi, ti večeras nastupaš na festivalu uličnih svirača u ponoć. Šta ćemo moći sve da čujemo? Ne znam, nisam još sastavio repertoar. Već peti put ovo govorim. Iznenadit ćeš nas. Da, svakako. Dobro. Neće se pojaviti. Nećeš ćutati. Da. Nećeš ćutati, nego ćeš pevati. Super, hvala ti Milane. Hvala. Večeras te slušamo u ponoć na festivalu uličnih svirača. Danas ćete moći da vidite, otpevat će nam nešto Milan ovde u studiju, i pa ćete moći to da vidite u toku dana na našoj Facebook stranici. Ostanite uz Radio Signal i srećno večeras. Hvala.